Evanđelje po Marku 4. Priča o sejaču. Isus je ponovo počeo da poučava pored jezera. Oko njega se okupilo toliko sveta da je morao da uđe u jednu lađicu sejeći na jezeru, dok je sav onaj svet bio na obali, uz jezero. On ih je onda poučavao mnogim stvarima, služeći se pričama. Ovako im je izlagao svoje učenje. Slušajte, izađe sejač da seje. Ali kako je sejao, neka zrna su pala kraj puta, no došle su ptice i pozobale ih. Druga zrna su pala na kamenito tle, gde nisu imala mnogo zemlje. Brzo su iznikla, jer zemlja nije bila duboka. Ali kada je sunce sinulo, spržilo je biljke i pošto nisu imale koren, posušile su se. Neka zrna su opet pala među trnje. Trnje naraste i poguši biljke, te one nisu donele rod. Ipak neka zrna su pala na dobru zemlju, pa su isklijala, uzrasla i donela rod. Neka zrna 30-struko, neka 60-struko, a neka 100-struko. Onda Isus reče, ko ima uši neka sluša. Isus tumači priču o sejaču. Kada je Isus ostao sam, 12 i oni oko njega su zatražili od njega da im protumači priče. On im reče, vama je dano da saznate tajnu carstva Božijeg, a ostalima se sve govori u pričama. Da gledajući ne vide, da slušajući ne razumeju, da se ne obrate, da bi im Bog oprostio. Isus ih zatim upita, zar ne razumete ovu priču? Kako ćete razumeti sve ostale priče? Sejač seje Božju reč. Neki ljudi su kao zrnevlje posejano kraj puta. Tek što čuju reč, istog trena dolazi Satana i odnosi reč koja je posejana u njima. Drugi su opet kao zrnevlje posejano na kamenitom tlu. Oni kada čuju reč, odmah je sa radošću prihvataju. Ali pošto reč nije uhvatila korena u njima, bivaju nepostojani. Kad nastane nevolja ili progonstvo zbog reči, oni odmah otpadaju. Neki su kao zrnevlje posejano u trnje. To su oni koji slušaju reč, ali brige za ovozemaljske stvari, za vodljivost bogatstva i žudnje za drugim stvarima dolazi i uguše reč, te ostaje bez ploda. A zrnevlje koje je posejano na dobro tle, to su oni koji slušaju reč, prihvataju je i donose plod. Jedni 30-struko, drugi 60-struko, a neki 100-struko. Isusa odbacuju u Nazaretu. Isus nastavio. Ko bi od vas doneo svetiljku i stavio je pod mericu ili ispod kreveta? Za se svetiljka ne stavlja na svećnjak. Što je skriveno, to će se otkriti i obelodanit će se ono što je tajno. Ko ima uši, neka sluša. Isus im zatim reče, pazite kako slušate, jer kako merom merite, tako merom će vam biti mereno. Jer ko ima, njemu će se dodati, a onome koji nema, oduzet će se i to što ima. Priča o semenu koje raste. Isus je također rekao, carstvo Božje je slično čoveku koji je posejao seme na svojoj njivi. On leže noću i ustaje danju, a seme niče i raste ni sam ne zna kako. Zemlja sama po sebi čini da donosi rod. Prvo se pojavi stabljika, zatim klas, onda klas pun žita. A kada usev sasvim dozri, čovjek brže bolje uzima srp u ruke jer je žetva prispela. Priča o gorušičinom zrnu. Isus ponovo prospori s čim ćemo uporediti carstvo Božije. Kakvom pričom da ga objasnimo? Ono je slično gorušičinom zrnu, najmanjem od svih koje se seju u zemlju, ali kada se poseje, izrasta i postaje veće od sveg ostalog rastinja. Pa razvija toliko velike grane da se pod njegovom senkom gnezde ptice nebeske. Isus je narodu pripovedao mnogo ovakvih priča, onoliko koliko su mogli da razumeju. Bez priča im ništa nije govorio. Ipak svojim učenicima je sve objašnjavao kada su bili sami. Isus stišava buru. Istog dana uveče Isus im reče, pređimo na drugu stranu jezera. Raspustivši narod, učenici su ga poveli brodićem u kome je on već bio. Pratili su ga i drugi brodići. Međutim, podiže se velika bura, tako da su talasi plavili lađicu. To je bila skoro pod vodom, a Isus je spavao na krmi, na uzglavlju. Oni ga probudiše govoreći, učitelju, zar ne mariš što propadamo? Isus ustade i zapreti vetru. Prestani, onda reče talasima, umirite se. Vetar prestade i nasta velika tišina. Onda im Isus reče, zašto ste se uplašili? Zar nemate vere? Obuzeti silnim strahom, učenici su počeli da pitaju jedni druge, pa ko je onda ovaj da mu se i vetar i jezero pokoravaju?